samo na srpskom, pošto čini mi se da nema više nikoga italijanskog, tako da. Ništa, ja prvenstveno vam se zahvalim danas svima koji ste ovdje. Evo, nažalost, još uvijek knjiga fizički nije sa mnom, pošto u ponedjeljak Bože zdravlje kreće u štampu. Kao što mnogi znate, mnogi ne znate, jedan deo prihoda knjige će ići u humanitarne svrhe za jedan deo, naravno, kuhinji Srbima na Kosovu. Drugi deo, ja se nadam da će ići našim veteranima borcima sa Kosovom. Knjiga će biti u svim knjižarama, ovo je, tako će korica biti, zove se Golgota Srpska, jer kao i sam naslov, kroz poeziju, kroz pesme, pokušao sam da otrgnem od zaborava žrtve genocida i borce sa Kosmeta, prvenstveno, naše borce, naravno. To je to što se toga tiče. Malo sam dotakao se i teme u vezi ovog sunovrata današnjeg, gdje smo pohrlili kolektivno, onako kao nacija i deca i ljudi i svi zajedno. To je to što se tiče knjige. Ja ću vam izreći sada, pročitat ću, to jest pošto imam par nekih novih i ovo koji i ne znam, napravim da bolje da ih pročitam nego da lupam. To je to što se tog uvodnog dela tiče, čisto da znate o čemu se radi i o čemu će se raditi u knjizi. A sada onako sam spremio jedno 10-ak pesama, ako vama ne bude dosadno 10 pesama, napravio sam kao priču koje su sažete u 10 pesama. Prva je, zove se Ništa nije izgubljeno, bez da uvredi bilo koga, ne pljujem bilo koju naciju niti bilo koju veru, šovinista i neki teški nacionalista nisam, ali eto, donekle volim svoje, poštujem tuđe i tako. Ništa nije izgubljeno, zove se pesma. Hoće srpstvo na lomaču da razapnu narod oni, ništa ne možda pretekne, svud se da nas Srbin goni. Teško vreme za Srbina, sve se na Golgotu svelo, a zapamti, moj Srbine, ničije nije do zore povelo. Došlo neko pasje vreme, sve je srpsko porobljeno, a dok jedan Srbin živi, ništa nije izgubljeno. To je što se tiče prve pesme. Druga se zove Braniti Srbine. Ovu sam pesmu napisao, donekle posvetio ovim nekadašnjim dešavanjima na prostoru Hrvatske i Vukovara, kada su branili ćirilicu i sve što je srpsko tada to vreme bilo. Brane ti Srbine da dišeš, brane ti da uspravno stojiš, brane ti ćirilicom da pišeš i ko će da zabrane da postojiš, brane ti šljivik i rodnu njivu, brane što čuvaš rodni metak, brane da glavu podigne živu i brane ti slavu i veliki petak. Brane da živiš u sreći i zdravu, brane da poštuješ ono što imaš, brane da živiš u pravoslavlju i želeli bi samo glavom da imaš. Uvek će braniti, neće te pustiti. Sloboda je skupa i bolna, srce razvije. Okove Srbin neće dopustiti jer pravi Srbin slobodan ubije. Sljedeća se zove Evropa. Ne Evropa, nego Evropa. Gde je moral, moj Srbine? Zašto obraz ti prodaješ? Zar je vredno to što radiš? Zašto srpstvo svoje daješ? Kuda hrliš? Za kim ideš? U klub juda, bezbožnika? Da te savest nekad grize zbog izdaje pravednika? Identitet svoj izgubi zbog šačice srebrenjaka? Znaš li šta je poštovanje i šta je svetije od braka? Pretku tvome dete beše u kolevci i u krivu, nikad pašče nije mogao uživati neku svilu. Ovdje pratiš, moj Srbine, đavolja je to rabota. Uči jezik ti je preči, muzička strana nota. Dete ne zna da se krsti i padeža 7 glavnih, on se stidi svog jezika i korena pravoslavnih.
Zapamti, moj pobratime, ne jede se sve što leti. Ono što ti se servira, moraš nekad odoleti. Poštuj pretke, moj Srbine, istoriju i svog popa. Glave će ti doći, brale, i ta moda i Evropa. Izgubi smo identitet, mora ti to biti jasno. Probudi se, moj Srbine, pre nego što bude kasno. Sljedeće se zove Imaš li još nečeg svetog? Upravo koja se nadovezuje na ovu pesmu i izgleda sve ova dešavanja. Moj Srbine, gde će ti bre duša? Zar moraš lebati da opsuješ? Da li imaš ti nešto sveto kad tek tako olako suješ? Nemoj na Boga aman, Srbine, pa zar njega moraš u psovke da stavljaš? A kad ti zatreba, onda se setiš da mu se moliš i da mu se javiš. A zašto majku psuješ i kaniš? Zar majka nije svakome ista? Imaš li, Srbine, imalo stida i da li ti je srama ostalo više? Razmisli, rode, šta ti je sveto? Da li nečeg svetog imaš u tebi? Nemoj da radiš drugome ništa, ono što ne bi želeo sebi. Bolje sprečiti nego lečiti. Posmatram decu kao da su tuđa, kao da srpskog nemaju ništa. Nesvesno mogu kod žina jure i nema igara na sve dvorišta. Otrgni, Srbine, dete od ropstva, nemoj da njime tehnika vlada. Ubijaš nesvesno sopstveno čedo, da li razmišljaš o tom nikada? Da li si imao nešto u ruci dok te je majka hranila krojom? Nisi imao ništa pa srećan beše, ni greši dušu sa decom svojom. Uči ga šta je srpska kultura, nije telefon igračka njima. Nek zna da pozdravi kao ti što si, pomaže Bog da kaže svima. Obraz da ima i da ga čuva, internet neće to da ga nauči. Školuj ga i ti pored škole, da stvara sam, da se pomuči. Jer mukom svojom on će da shvati šta znači biti čovjek od reči, jer stara izreka, znaš kako glasi, bolje da spreči nego da leči. Ovo je, što se tiče tog dela, kad se opara ko papuči, se zove pesma. Ne zaboravi odakle si pošao i čijeg si se tanjira pospio. Pamti odakle si ti ovdje došao i iz čije čaše vodu si pio. Danas u toploj sobi ti sediš i misliš da imaš svega na svetu, a majčini slici ti sine blediš. Kako će je platiti za tu setu? Ona te podigla, nejako hranila i otac te čuvao uvek od svega. Kad god je trebalo, ona te branila, moraš da misliš na nju i njega. Gospodin ti si, pa misliš tako. Sredio ti si trenutno stanje, a čovjek ne može biti svako. Gospodin, to je samo prolazno zvanje. Gospođa, misliš da si postala samo jer nabadaš jezike strane. U duši, znaš ti ko si ostala i odakle si došla ti u belane. Glumiš gospođu, kriješ poreklo, a strani jezik silom izvrćeš. Hvališ se kako se i koliko steklo, na štiklama hodaš i postićeš. Kriješ poreklo, bratuješ tuđinom, sve ti je preče od starih tvojih. Otiđi nekad, sedi sa starinom, ne stidi se starih roditelja tvojih. Vidjela žaba da se konj potkiva, pa stala i ona i digla nogu. Veruj to, brate, tako ne biva, teški su takvi i setni Bogu. Dostojanstvo ti ne smeš dati, trebao je neko to da te nauči, da ništa gore nema upamti, nego kad se opana popapuči. Sad malo over, pošto izložba sama je o crkvi, je našem pravoslavlju. S tim i pesma se zove Vera. Probaj dete miris tamnena, vidjet ćeš koliko to duši pija. Ništa ne košta, mnogo znači. Zapali sveću i kod nek sija. Stani, pogledaj tu ikonu staru, odsejte sveće pričati ume. A dok te svetac posmatra blago, ne može svako to da razume. Uči se dete šta znači vera, dedovi tvoji ne mogaše bez nje. Za vreme stradanja i prognanstva odustaše samo oni bez vere. A preci tvoji u amanet tebi veru i slavu krstu ostavili,
Veruj, sine, i slavi ono što su i preci u krvi slavili. Usliši, Gospode, u daljini čujem umile zvuke, to zvona sa crkve podne objavljuju. Krstim se lagano i gledam u nebesa, ko da ono mogu nešto da ne čuju. Molitvu ja pričam i Bogu se molim da usliši moje želje što se nude, da sačuva meni moje najmilije, samo neke zdravlja, drugo kako bude. Spasi, Bože, narod i sve što je srpsko, vrati ih na put Tvojega spasenja, pokaži Tvom stadu puteve, Gospodnje, do večnog raja, večnog isceljenja. Bogu zahvalan. Zvoni zvono, ja se krstim, poklanjam se Bogu dragom. Zahvalan sam mu za zdravlje, što ne klonu svojom snagom, što dožive ove čase, što još mogu da govorim. Molim mu se, zahvaljujem, pa se blago ja poklonim. Svakog dana ja se molim kada čujem zvone zvuka, da me čuva od poroka i zemaljskih svakih muka. Znam da višnji na nas gleda i po delu svakom sudi, svako će svoj sud dobiti po Isusu i po Judi. Sljedeća, koju sam jedan deo posvetio našim borcima sa Kosova, koji se, nažalost, danas mnogi odriču i mnogi se zaboravljaju, a mnogi ne znaju da mnogi od nas, zahvaljujući njih, danas i živimo slobodno i koračamo slobodno i naša djeca se rađaju slobodna. Tako da, jedan deo knjige sam njima posvetio i ova se pesma zove Video sam čudo. Vrelo podne svetoga Ilije ne da duši da smirajno diše. Omorina teška svila se već pluća, niz čelom i krize prve kapi kiše. Mirisi sve jači, skoro opipljivi, to ovdašnje cveće ko da meni hita. Mirisom mi dušu stišći i zaptiva, ko da želi nešto važno da mi pita. Nozrve mi pune mirisnog opoja od raznoga cveća s obližnjih livada. Ostak na trenutak u nekakvoj strepnji, ko da pola mene miri strada. Umoran i mokar gledam u daljinu i ugledak nešto livadom da hodi. Gledam kako cvetak presijava blago, sa sobom u koloni još cvetaka vodi. Nije to cveće što tako se puca, to se duša čoveka u nebesa vinula. To je miris što osjećam, to je miris pravde, a svo cveće to su braća izginula. Rastanak. Prati me majka u ljuti boj, mazi mi lice golobrado. Isti ko otac, isti je soj i on je negde u boju nastradao. Čuvaj se, sine, reče mi ona, još samo tebe u kući imam. Dosta je meni crkvenih zvona, a ne bih i tebe na štitu da primam. Jedno sam muško već oplakala, pa zar i tebe sad moram tako? Srbiji ja sam najdraže dala, malo reči i kamen mi lako. A stoji majka, gordo, stameno, nema u oku suza, već samo nada. Njeno srce nije kameno, plaši se da je sine nastrada. Ne želi da vidi suze na licu, kiselim osmehom ona me prati. Sudbini pripisuje svaku krivicu, ako se kući ja živ ne vrati. Odmah za time se nadovezuje i pesma Poslednji pozdrav. Možete da pretpostavite. Još jedan zločin i krvavi pir. Još jedna majka ispraća sina. Nad grobom stoji kuka i jeca, koga ga podizala svih ovih godina. Poslednji grumen te svete zemlje, te zemlje što ga sad sebi uze, stišće u ruci po ugrom baca, a obrad speknu majčinske suze. Ugašen život, uvela mladost, pogibe dete za ideale. Nikad ga više vidjeti neće, a džaba ga danas zovu i hvale. Poslednji pozdrav odaje njemu, posmrtna čast palo mladiću. A dušu uvenu njenu zavija tama, tužne će zore sa uvenom sviću. Nema sad više ko da je kroči u rodnu kuću još kućnog praga, koga da grli, ko će da kaže kako si sada je njegov draga.
a bio je junak, ko vita jela. Rumen ko jabuka, živ, zdrav. A eto danas, ovdje nad grobom, odaje njenu posljednji pozdrav. Izgnanstvo. Ovo je jedna, čini mi se ona sljedeća pesma koju sam posvetio ne samo narodu sa Kosova, Srbima sa Kosova i ne Srbima koji su morali da ostave svoja ognjišta, već i svim Srbima sa prostora gdje su živjeli nekad i bivše naše Jugoslavije i Hrvatske, Bosne i Hercegovine i tako. Bez ičega u koloni, samo neke lične stvari. Pošli smo u nepoznato, ja i majka s dedom stari. Ja tek rođen, mali bio, tata negdje na ratištu, pomagao je braći svojoj gore negdje na položaju. Bio je on na liniji, nije mogao s nama poći, nikad neću zaboraviti kad javiše one noći. Da je pao negdje gore, život svoj je izgubio, da bi mi sad živi bili, svoj život položio. Ni dan danas ništa ne znam, telo nikad našli nismo, jedino od njega čuvam oprošteno jedno pismo. Poslao ga majici mojoj neposredno pre te noći, kao da je predosjećao da u kući neće doći. U tom pismu on joj kaže: spremaj, draga naša čedo, jer šta vam se ovdje sprema, ni Turčin Bog to ne do. Ide zlotvor, krvnik srpski, po selima zulum čini, zato što pre draga kreni, a za mene ti ne brini. Ja ostajem ovdje gore da sa braćom bagru mladim, ne tuguju mi živa bila, znaj da neću da se vratim. Čuvam pismo oca svoga što za srpstvo tada pade i posle 20 godina za grobu se ne doznade. I majici je srce puklo, nije ona izdržala, od tuge je za junakom s teškom mukom posustala. Vremenom i deda ode, Bog ga gore pozva sebi, ja ostao sam na svetu, plakao sam. Bez ikoga ja ostadog, svi su s tobom, dragi oče, a sudbina mi odredila da postanem ja siroče. A zbog mrtvog oca svoga, što je pao za slobodu, nisam hteo odustati, bio sam kaveran Bogu. Posle svega što preživeh, što Bog višni dade nama, danas mogu gledat svakom u oči bez trupe strama. Vratit ću se na Kosovo, da očistim temelj svoj, majici kosti da premestim i podignem spomen. I obnovim kuću našu, spaljena je do temelja, da ponovo živim tamo, samo to je moja želja. Mora tako, posle svega, sudbu svoju ne proklinjem, vratit ću se na Kosovo, krstom se sad ne zaklinjem. Ove naredne dve pesme, nažalost ih imam u knjizi, inače su da nekada bili moji snovi, košmari. A posvetio sam svim ljudima koji su, nažalost, ne samo izgubili svoje, već i doživjeli to da im osim kuće i groblja budu oskrnjavljena. A samim tim se pesma zove Neka im je Bog prosto. Crkva nema kupolu ni krsta, oltar joj je svet i oskrnavljen. Zvona čute ostavljena pusta i Bog je tamo davno zaboravljen. Groblje čuti bez pisa i slike, ni mrtvima nisu dali mira. Ako poruši srpske spomenike, kakav je to čovjek koji mrtve dira. Tamo gdje su nekad bile kuće, ne vidim ih od silnog korova. Probijam se kroz šivlje i gruđe dok preskačem ostatke od rova. I put seoski izoran kod njiva. Volim se da kuću ja svoju pronađem. Šta uradi Avetinjo živa, tamo gdje sam rasto ne mogu da se snađem. Dvorište je moje celo opustelo, nije posle njih čak ni šao osto. Šta učini jadni prokletniče, neka ti je dragim i milim Bogom prosto. Mrtvi ponovo umiru. Sećam se, pamtim i ne zaboravljam. Nedaće teške, sve one muke nemaju mere. Kada su sramno nakon jadnog bedno udarili na nejač, na svetinju, našu pravoslavnu veru. Palili istoriju, rušili zdanja i sve što su Srbi godinama pravili, knjivili žive, ubijali mrtve, rušili crkve i groblje skrnavili.
Sećam se, vade im kosti iz grobova pa ih nedužne po njivama seju, kao da nismo dovoljno rasejani, bezbožnici mirani mrtvi ne daju. Proklinjem seme njihovo trulo, zlotvori pusti, prokleti bili, nije im malo što su nam tada koja tu, kad joj se ćefne prve poleti. Ona se ne ostavlja, ne poklanja. Nije na prodaju, nema ni dukata ni para, jer ta je zemlja ovenčana slavom, predaka i kletvom i krvlju cara Lazara. I kao posljednja zove se pomirenje. Ja se nadam da pa će neko, ako ne mi, pa sutra dan naša deca da shvate ovu poruku, ne pesmu kao pesmu, već poruku koja pesma ima. Da se jednom batalimo onih priča ko su crveni, ko su crni, ko su plavi, ko su žuti, ko su četnici, komunisti i tako dalje. Da bi mogli da živimo, trebali bi prvenstveno da znamo što znači pomirenje i oproštenje. Dok se duše ne sastave, dok se mrtvi ne pomire, i sve dok su bez grobova, živi neće da se smire. Dok grobovi budu srpski puni mržnje i nevolje, dok tad ovdje živima neće moći biti bolje. Pomirimo naše mrtve za buduće bolje dane. Pomirimo naše mrtve da živimo i da svane.